I pozdrav ljudi, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u još jedan vlog iz njive. Ovoga puta nalazim se u takozvanoj velikoj strani, gdje smo došli da iskoristimo priliku dok nema kiše. Znači sutra, sve to danas nije bilo kiše, hvala Bogu, pa evo našli smo malo vremena i prostora da suzbijemo travu u ovim kajsijama. Dakle, i ovdje imamo dosta kajsija i što je najbolje, jako su dobro rodile. Dakle, pogledajte ovo, kajsije su pune, znači vidite, već počinju da bivaju ozbiljno velike. Vidite vi to. Pogledajte. Znači, baš su dobro rodile, jako su dobro rodile. I ovaj, što se toga tiče, možemo biti zadovoljni. Ali zato, što se tiče trešnji, imamo dakle lošu vest. Jako su loše rodile ove burla trešnje. Znači, baš su retke. Znači, pogledajte, drvo je gotovo prazno. Dakle, vidite, tek po nekoliko. Znači, evo vidite. Evo. Znači, bit će samo malo nešto da se probere. Biće, naravno, može da se bere, naravno, bit će branja. Ali, pogledajte koliko njih tu ima. Ovo je baš jako retko. Svake godine nam ovdje trešnja ili bude onako nešto ređa ili bude ovakva. Nikakva. Dakle, ne znamo, vidjet ćemo šta ćemo. Možda se to počupa. Džabe nam samo zauzima tu prostor i to je sve. Za razliku od kajsija koje su zaista fenomenalne, koje su baš pune, vidite, baš su lepe. Tako da, ali vi pogledajte koliko je travno. Sve je to rezultat kišnih dana. Znači, vidite, baš je malo veća trava porasla. Znači, sve to mora sada da se odradi sa ovom frezom, pipalicom Nardi, s kojoj smo došli da radimo. Naravno, može to i da se pokosi, ali nekako mi volimo kad to odradimo ovom frezom, pipalicom Nardi. Znači, vidite vi kako to bude lepo urađeno. Tako da, to nam je plan da za sada tako nešto uradimo. Evo ga, okrenuo je se. Sada ide na ovu drugu stranu. Ova je baš velika, sigurno će da buši frezu.
sirena bila zaglavila u ovu brančicu, jedna na kajsi, pa se mora ja to rukom ne povuče. Dešava se naravno, znate i sami da preza reaguje na jaku travu, tako da neki put eto tako mora da se potpomogne rukom. Znači, evo ga još jednom. Baš nemamo sreće sa ovim vremenom. Kiša nas dosta sprečava da radimo. Tako da trave na sve strane, kao što sam rekao. Nema sad da vam pokazujem, videli ste na početku videa. Videli ste i trešnje. Našta viče. Hoće da reaguje na tu jaku travu. Tako da mora malo rukom da se pomogne. Nedavno sam na oglasima video da neko prodaje ovakvu prezu i to u jako dobrom stanju. Znači mnogo bolje stanje nego što smo mi da smo kupili ovu, nego ova naša kad smo kupili. Ova naša je totalno restaurirana, šraft na šraft, ko se kaže. Vidio sam da na Facebooku prodaju ovakvu krezu za 1600 evra i to u jako dobrom stanju. Nardi. Baš ista ovakva, identična. Znači, baš ovaj tip, imate ovaj stariji tip, imate onaj noviji tip. Znači, baš i ovaj stariji tip. Čovjek je prodaje za 1600 evra. Znači, bilo je ljudi tamo cenkaju se za ovo, ono, za koliko para. Znači, uzmite kome treba ovakva pripalica za ovako voće. Uzmite odlučne. Znači, bukvalno radite 2%, evo vidite. Znači, nema potrebe da više... Vidite, šta ona pravi. Znači, kao da ste ujedno prošli i sa rotoprezom. Znači, zaista je odlučna. Tako da uzmite je, ko hoće da uzima prezom za kajsije, za tako neko voće, šljive ili ne znam šta. Nije za vinograd, zato što je velika, glomazna i spora. Znači 160 je radni zahvat i spora je, znači nikako nije za čestu sadnju, znači za vinograd. Ona je prvenstveno za ovako voće, trešnje, kajsije, šljive, breskve i ostalo, znači nikako nije za šestu sadnju kao što je vinograd, jer je spora, ali pravi dar mar iza sebe. I vidite, ovu travu je ona sad pocepala, vidite, napravi haos od trave, sok od trave. Tako da uzmite, ko razmišlja da kupi ovakvu prezu, teško se nalazi, zato jako se teško nalazi, jako su retke. Tako da, eto, ukoliko razmišljate da je kupite kad je nađete, ja vam kažem, eto, iz prijateljskih, onako savjet jedan da vam dam, uzmite je, nećete se pokajati. Ipak je ona teška i potreba, evo vidite šta poneki put ćale uradi,
kada freza reaguje na travu. Podigne malo frezu i ona uđe u red. Potreban je malo jači traktor, ovaj traktor naš je sa motorom od 560, to znate ko prati kanal, i dosta se manje muči sa njom. Ona je malo i teška, znači velika je, glomazna i teška, tako da ne znam kako bi 533 sa njom. 539 je džene, ali 533 već pitanje je kako bi je nosio, da li bi odvizala prednji kraj ili tako. Ne znam. Eto, pišite mi u komentarima vaše neke iskustva u vezi toga. Nagibom, vidite, ovo gore je uzbrdo, tako da i to malo otežava posao, ali dobro. Da je normalno vreme bilo i da je trava bila manja, tako bi se mnogo manje mučio, tako. A naravno i čale. Možda bolja varijanta da se ovo pokosi, svakako jeste bi bilo lakše da se ovo pokosi, ali eto, Ćale nekako više voli da to odradi sa frezom. Sad ne znam. Vjerovatno ćete se i vi složiti samo da je bolje ovo pokosio. Manje bi se i traktor mučio, manje bi i goriva potrošio, ali dobro. Kako on kaže, tako ima da bude. Puši se trava. I evo vidite, Ćale još ima tamo jedan red da odradi. Eto ja da vam pokažem kako sada izgleda. Dakle, vidjeli ste u početku kako je bilo. Ono je bilo katastrofa. A vidite, sad je već totalno druga priča. Znači baš je onako, se muči i traktor i freza, nije lako, dakle ogromna je travuljina, ali evo vidite, trud se i isplati, jel tako? Znači vidite koliko je sada njiva bolja, koliko su kajsije, koliko to lepše izgleda kad se uradi, kad se sve isfrezira. Naravno, lakše je bilo da se kosi, ali travuljak bi ostao u redovima, tako da ipak je lepše i bolje ovako kad se odradi, bar po meni. To će, ali tamo ima još jedan red i bežimo kući da nas ne uhvati kiša. Dakle, vidite, mnogo bolje, pa kajsije su rodile, stvarno prva liga, pogledajte, znači baš ih ima dosta.
Ništa, to je to što se tiče ovog videa. Lajkujte video, zapratite kanal, komentarišite, dajte neku ideju za neki novi video. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav!